Pass auf, Leute, wir reden heute danach. Wir waren vor kurzem als Nemit in dem Malinsko war. Wir vor kurzem als Nemit haben wir auch gechistet, doch und da. Und das ist auch allem nah. Ich muss zum Dobby noch sein, nehmen wir noch ein Buch. Ich muss uns nehmen, aber zum Dobby ist gerade bei Kodiesto. Subscriber, ich war noch so akidan. Dobby hat bei diesem Business Subscriber, ich war noch so am Zahvalan, ich war am Puno. Znači da stvarno podržate moj kanal i da stvarno hoćete da snimam i da vam sad, da zanima moj kanal i tako to, tako da vidit ćemo kako ću krenuti snimat, ću krenuti dalje snimat ili ću krenuti tamo, ali svakako ćete imat video jedan dio klipa koji ću pokušati pokazati ovaj. Vidim da 87% ljudi uopće nije subscribano, a ovo ostalo je, ali gleda moje vide, tako da bilo lijepo da bacite sub, meni puno znači, vama je to sitnica, tako da eto, ništa, pa ajmo put. Evo ljudi, stigao sam kutom na Ulodoru, ne želim tamo ići jer je tamo gužva i da me ljudi čudno gledaju, šta radi smo vidjeli pa tako eto. Sam da se javljam sa Ulodora, da ću sad krenit lagano na Malinsku pa ćemo drugi vide, ćemo vidjeti. Evo ljudi, u Malinskoj smo, da vidite malo, opet Malinsku, samo da bio snima, nisposebno, ovako, snima, nisposebno, Malinska ko Malinska. Evo me ljudi, Malinsko sam, trenutno sam. Gledao sam na Malinskoj. Evo, gotovi smo. Završilo je. Termin je gotov. Napravio sam termin. Taj moj što sam imao. Sam četiri bio naručen. Sad se šetam tu po Malinskoj. Idem, čekam prijatelja. Pa ćemo išće, ćemo dalje možda nešto jesti. Gledam sam, mislim, slabo sam jeo. Ujutro sam nešto bio jeo i to je jako ne slabo bilo. Evo, možda vam kasnije pokažem o čem se radi, što sam napravio. Tako da, ništa, to je to. Malo guštam u Malinskoj, idem dić plapare. Jer ne vjerujem da može cugu plaćati karticom. Tako da, eto, ništa. Javim se, pozdravljam vas iz Malinske. Ništa, like, share, subscribe, znate. Ako budem nešto stavio sa strane, možda stavim, ali čisto neću. To je sam čisto jedan kratak vlog bio. Čisto da vidite kako je i to, ništa. Tako da ništa, to je to. Pozdrav.